Ako hoćemo da nam je dobro, moramo prvo pobediti sebe u sebi. Ako hoćemo da volimo druge, pođimo prvo od sebe. Popravimo sliku o sebi. Uskratimo sebi lažna zadovoljstva i pronađimo prava. Usudi se i kaži sebi da ne možeš više ovako. Pronađi sebe u mutnom gledajući bistro. Ne praštaj više sebi sopstvene greške. Dozvolimo sebi ono što dozvoljavamo drugima sebi. Dokle god nešto radimo ili ne radimo zbog drugih, nemamo svoj stav i sigurnost. Radimo sve i jedino za sebe, bez obzira na druge.